Hajde. Knjige su za čitanje. Bila je jednom jedna knjiga. Stara knjiga. Veoma stara. Izgubljena među novim knjigama koje su bile tek dostavljene. Bila je začuđena. Zašto je deca ne uzimu? A mogu puno da nauče iz njih. Odjednom, jedno dete hoće da je uzimu. I knjiga reče, znaš, mnogo ćeš naučiti od mene. Dete nije neki čitalac, zgrabi je i poče da je cepa. Knjigu to mnogo zaboli i ubije za dečaka za prst. Dečak je upita, zašto si me ugrizla? Knjiga mu odgovori. Knjige nisu za cepanje, one su za čitanje. Dobro. Bravo, Stefo. To je priča.